Izvedbom tradicionalnih pesama Gusta mi magla padnala i Oj Kosovo, Kosovo, pevačka grupa Bereginje kulturno-umetničkog društva Đido otvorila je treći dan Međunarodnog festivala folklora Bečej Folk Fest. Đidovke su dale odličan šlagort folklornom ansamblu Kud Pasjanka iz Pasjana sa Kosova i Metohije, koji su se publici predstavili u prelepim nošnjama, karakterističnim za ovaj kraj Srbije. U pitanju su nošnje svekrve, mladoženje i mlade. To je tradicionalna nošnja našeg sela i mi smo to ovde predstavili. Nošnja je inače ručno rađena. Čak je sve ovo radio naš jedan drug koji učestvuje u folkloru. Znaš li možda koliko dugo se izrađuju te nošnje? Pa recimo krpa na mojoj glavi, ona je otprilike rađena 2 meseca, a ovaj fest na njenoj glavi je rađen otprilike 5 meseca. Publika je imala priliku da uživa i u tradicionalnim mađarskim igrama koje su izveli članovi Mađarskog kulturnog društva Petefi Šandor iz Bečeja i plesni ansambl Alfold iz Čongrada. Örülünk, hogy részt vettünk ezen a fesztiválon. Veoma nam je drago što učestvujemo na ovom festivalu. Uvek se rado odazovemo na poziv Kuda Đido. Večeras nastupa ansambl Čiperke i Kiš Cimbora i plesaće se igre iz Silađšaga. Ovaj plesni ansambl je u jednom sokaku nizije, zato ćemo prvo predstaviti plesne tačke iz ovog kraja kako bi se na bini videlo nešto što je naše. Hteli smo doneti nešto što možda vi ovde još niste videli, pa ćemo pored te tačke imati i igre iz Bodrokeza. Sinoć su se publici ponovo predstavili energični plesači iz Rumunije, a pred sam kraj programa nastupio je i folklorni ansambl kulturno-umetničkog društva Ohridski biseri iz Makedonije. Ова наша која јас ја носам представува дел од Малешевски од крај и ние денеска ќе изиграме Малешевски игри во основната носија. Najmlađi posetioci festivala sinoć nisu prošli neopaženo jer su se na poziv voditelja programa Velimira Cvejanova popeli na binu i odigrali kolo kako ko je znao i umeo. Građani su i ove festivalske večeri dali svoj sud o viđenim nastupima i o Bečej Folk Festu. Stvarno je lepo to što nismo trebali otići, nego su oni došli ovde kod nas i to bi trebalo opet da se ponovi. Više puta, svake godine. Jako lepo smo se proveli, svaki dan dolazimo. Jako mi se sviđa ovaj festival. Bila sam sva 3 dana, znači danas mi je bila najlepša Makedonije. A prethodnih dana? Prvo veče mi je bio naš Đido najlepši, a juče Kolumbija. Bilo je super, upoznali smo 2 nove drugarice iz Makedonije i lepo mi je i obožavam da gledam kako lepo igraju. Bilo je lepo, stvarno. Sinoć nisam bila, a preksinoć sam bila. Super je bilo. Mi smo 3. put ovde, tako da nam je lepo jako. Svidelo nam se sve, svaki nastup, tako da je bilo jako lepo. Šta mislite o ovom festivalu? Pa ništa, sve najbolje. Znači, baš i treba tako nešto u ovom gradu, tako da baš je lepo. I ljudi malo da se okupe, da izađu u grad, da se malo što kaže vidi svi ti nastupi, to je baš, ima šta da se vidi. Uživao sam u ovim igrama i baš sam se lepo proveo ova 3 dana, koliko god već. Jel dolaziš i sutra? Dolazim naravno, svaki dan ću dolaziti. Večeras, poslednjeg dana Bečej Folk Festa, pored domaćina Kud Đido, od 20:30 nastupit će i folklorni ansambli iz Makedonije, Mađarske i Rumunije. Učesnici će i ovoga puta u 20 časova, odeveni u nošnje i uz pratnju muzike, prošetati centrom i ispred zgrade Skupštine opštine Bečej odigrati tradicionalne igre. Povodom Međunarodnog dana mladih, zaposleni i volonteri dnevnog boravka u Bečeju rešili su da ovu nedelju posvete upravo toj kategoriji stanovništva. Korisnici su kroz različite aktivnosti i predavanja mogli da steknu širu sliku o pravima, obavezama i odgovornostima mladog čoveka. Oni su, razgovarajući međusobno, razmenjivali mišljenja i stavove o mladima, ko su oni i koja je njihova uloga u užoj i široj zajednici. Juče smo imali i još jednu kreativnu radionicu, gde su naši korisnici, prvo smo napravili modele dečaka i devojčice ili momka i devojke, gospođe ili gospodina, zavisi kako se ko osjeća, i onda su oni
davali savet, davali primere šta mladi kao mogu da urade. To je šta je njima dozvoljeno, a šta nije. Pitanje pića, pitanje pušenja, što je veoma značajno, što je nama bitno da su oni se setili šta smeju, šta ne smeju. Takođe su dali primere glasanja, da mladi sa 18 godina mogu da glasaju. Takođe davali su primere da mladi imaju prava na lečenje, na odlazak van države i sve to, kao što smo i rekli, bez roditelja, što je njima jako značajno. Pored teorijskog dela, korisnici su učestvovali i u kreativnim radionicama, čiji je zadatak da ih putem vizualne umetnosti podstakne na razmišljanje o ovoj temi. Danas imamo još jednu kreativnu radionicu gde oni imaju zadatak da naprave jednog mladu osobu, da ga oboje i nacrtaju, gde će ta mlada osoba predstaviti neko njihovo unutrašnje ja, kako bi oni mislili da treba jedna mlada osoba da izgleda, i takođe će napisati ono što jedna mlada osoba može da uradi da pomogne svetu. Pa tu su bili primeri, ja kao mlad mogu da pomognem nekom oko engleskog, ja kao mlad mogu da glasam, ja kao mlad mogu da pričuvam komšinsku decu, nešto što su neke sitnice, ali se kao mlad može da pomogne okolini i široj društvenoj zajednici. Naša radionica o mladima, ja mislim da je veoma važna što se tiče njihove proširenja svesti o mladima, kako ovde, tako i u širim zemljama, gde oni saznaju različite starosne dobi kada postaju mladi, šta to mladi mogu da urade i koje su njihova prava i obaveze. Radionica je kreativnog tipa, edukativni deo smo odradili pre 2 dana, gde smo malo učili o mladima, ko su mladi i šta oni mogu i trebaju da rade, a u kreativnom delu želimo da podstaknemo njihovu kreativnost u smislu da oni prikažu kako to mlade osobe izgledaju, šta to oni rade i kako bi trebali da se ponašaju. Ko su mlade osobe i šta su naučili na ovim radionicama? Pitali smo korisnike dnevnog boravka. Pa mlade osobe su koje može nešto da rade, da nešto nauče, da prave kolače, torte, da kuvaju, da tako. Mlade osobe mogu da se druže, da izlaze u grad, da se zabavljaju i tako. Pa mi crtamo, sada smo radili oblik od mlade osobe. Meni se jako lepo sviđa i to što smo puno naučili sa Katarinom i sa Željkom i meni je mnogo lepo. I eto učimo da igramo, čardaš, kolo, pa da recitujemo i tako. Kao mlada osoba voleo bi da naučim svoje drugare engleski i posvećujem da mladih ove nedelje, kao što učimo kroz svako razne radionice. Volim da radimo onda zajedno sa zaposlenima, volonterima, korisnicima i volim da pomognem svom drugaru najboljem, svima i u potpunosti voleo bi još nešto da naučim. Poslednje radionice i debata o dnevnom boravku bavit će se mladima u svetu, prevashodno zbog činjenice da se gornja i donja starosna granica ove kategorije stanovništva razlikuje u zemljama širom sveta. Tretman suzbijanja odraslih formi komaraca na teritoriji opštine Bečej biće obavljen sutra ukoliko se steknu odgovarajući meteorološki uslovi. Komarci će se prskati u periodu od 18 do 23 časa uređajima sa zemlje. Pčelari treba da preduzmu mere zaštite pčela i košnica. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži, sutra će doći do prekida u snabdevanju električnom energijom potrošača u Bačkom Gradištu. Od 8:30 do 13 časova bez struje će ostati delovi naselja od ulice Dimitrija Tucovića prema Bisernom ostrvu i od ulice Svetozara Miletića prema kanalu.